to smatram poniženjem za ženu. Ne, hvala. Ja se tim stvarima nikada neću baviti. To su stvari u koje jedna prava žena sa dostojanstvom ne bi smela da dira. Ja se unapred grozim šta bi sve moglo da se nađe u džepu jednog muškarca. Po mom mišljenju, žena ne bi smela da se spusti na taj nivo. Mi naše muževe nikada dovoljno ne poznaje. Gledaj tako. Njih ipak ne poznaje. Da li ćemo ih bolje upoznati ako im zavirujemo u džepove? To je pitanje. Uostalom, ja i ne želim da znam baš sve o svom mužu. Meni to nije potrebno. Zašto? Mogu da vam navedem samo jedan primjer. Moj muž je jednom hteo da mi pokaže rentgenski snimak pluća. Nešto su sumnjali pa su mu snimali pluća. I on je hteo da mi pokaže taj snimak, valjda da se pohvali ili da me uteši da nema ništa na plućima. Međutim, ja sam odbila. Nisam htela da gledam. To je, recimo, stvar koja me kod mog muža uopšte ne interesuje. A isto je tako i sa džepovima. Ej, ja sam u početku radila takve stvari, pa kontrolisala sam svog muža. Međutim, ili ja to ne umem da radim, ili nemam sreće. Tako da nisam nikad znala da li sam ga uhvatila ili nisam. Jer kad god ja mislim, da sam ga u nečemu uhvatila, on mi posle sve objasni. I ja ispadnem glupa. I još više izbegavam da ga sada i dalje kontrolišem. Ma jednom sam ga zatekla kako se sa nekom komšinicom tamo u liftu ljubi. A on mi posle objašnjava da je to u stvari bila neka oplada. A drugi put sam u džepu našla fotografiju neke žene sa plaže. U kupaćem kostimu. Ja ga pitam šta je to? On mi kaže da je to jedno žensko đubre i da je baš poneo tu fotografiju da mi pokaže. Da vidim ženu koja je napustila nekog njegovog najboljeg druga. I uvek tako. Znači ja ga uhvatim ili mislim da sam ga uhvatila, on mi posle objasni da sam ja u zabludi. A pošto žena nikada ne može da zna da li je nešto istina ili nije, ja sam rešila da izbegavam takve stvari. Lakše mi je tako. Znate kako? Svako ima svoje mišljenje o tom pitanju. Ja sa mojim mužem imam drugačije volje. I on drugačije ne vredi. Ovo je kuća, ovo su tvoje obaveze u kući, ovo ti je radno vreme i mora. Ako redovno ispunjavaš obaveze prema kući, ne interesuje me više ništa. Imaš svoje slobodno vreme, slobodan si čovjek, možeš da radiš šta voliš, jel' tako? I nemoj samo da zamišljaš da me varaš, ne zanima me ni s kim si bio, ni šta si radio. Ako si redovno u kući, ako ispunjavaš obaveze kao muž i domaćin, neka ti je alo. Jel' tako? Jer mi njih i da kontrolišemo, to je nemoguće. Da ih ispitujemo, oni da nas lažu, to je ispod dostojanstva. Ima ova drugarica pravo. Eto, ja sam tako sredila tu stvar i ne mogu da se požalim. Prema tome, ako me pitate šta ja mislim o tim fotografijama sa plaže, ja prosto ne znam šta mi mislim. Jer to mene konkretno i ne interesuje.